Ispod planine Kopaonik u Srbiji u drugoj polovini 20. veka rođena je devojčica Milica. Poput druge dece iz kraja imala je bezbrižno detinjstvo. Živeli su siromašno, ali iskreno. Među svom decom u okolini Milica se isticala. Kakva je bila u detinjstvu, takva je ostala i tokom srednje škole. Skromno dete nije zahtevalo ništa posebno za sebe, već je uvek želelo da pomogne drugome. Bila je oličenje odgovornosti i poslušnosti. Živela je mirnim životom čija posebnost nije bila prepoznata. Bila je prihvaćena u društvu i školi. Družila se, seća se njena drugarica iz komšiluka. Miličina porodica je bila hrišćanska. Kao zaštitnika njeni su slavili Svetog Đorđa. Miličin rođak i prvi komšija, sveštenik Milan Kostić, kaže: Milica je bila dosta verujuća. Na kraju 3. godine srednje škole razredni starešina Miloš Antić zapisao je o Milici: povučena je i mirna, gotovo neprimetna, a pažljiva je i revnosna, ne pravi izostanke. Miroljub Jakovljević, kod čijih je roditelja Milica stanovala dok se školovala, danas o njoj govori: kao da ju je sam Bog poslao da pokaže ljudima kako treba biti dobar, pošten i častan. Trebalo je da krene u 4. razred srednje medicinske škole. Prvi školski dan bio je ponedeljak, 2. septembar 1974. godine. Međutim, Milica nije imala prilike ni da započne završni razred, jer se desilo nešto nenadano. Nisam verovala da je se to njoj baš desilo, jer je bila povučena devojka. Mislim, delo je nekako neverovatno da je baš ona. U nedelju 1. septembra nekoliko obesnih mladića je načinilo dogovor da u stan u centru Kruševca namame devojku sa ciljem da je tamo siluju. Sledećeg jutra naišli su na Milicu. Jedan od njih ju je zaustavio na ulici i zamolio da mu učini uslugu i iz stana u zgradi Kule B pozove njegovu devojku Draganu, koja je navodno imala veoma stroge roditelje. Ne sluteći da se radi o podmukloj prevari, želeći da pomogne, Milica se pojavila pred vratima stana na 11. spratu. Tada je, i pored pokušaja da se odupre, silom uvučena u stan. U kuhinji je gramofon glasno svirao da se njeno zapomaganje ne bi čulo. Na navaljivanja i drskost nasilnika odgovorila je plačem, moleći ih da je puste iz sobe. Uplašeno dete je više puta ponovilo: pustite me. Stvari se nisu odvijale onako kako su napasnici planirali. Uz detinje prostodušno pravdanje i izgovaranje, uz ženski plač i molbe, Milica je posjedovala još nešto. Čvrstu mušku rešenost. Ova rešenost dala joj je snage da ih na kraju potpuno osujeti u njihovoj nameri. Milica se odlučila na bekstvo. Tako da je Milica skočila kroz ovaj prozor sa 11. sprata i to tako što je skočila na ciradu koja pokriva baštu bifea Napredak. Ta cirada je na jednom delu bila probijena, a zatim je pala dole na jednu stolicu
koja je na neki način amortizovala udarac i tu su je kasnije građani pronašli i prebacili na hirurško odeljenje. Posle sat vremena u bolnici je na trenutak došla k svesti i kriminalističkom inspektoru Dobrivoju Stefanoviću kratko i jasno rekla razloge zbog kojih je skočila. Potom je pala u komu iz koje se nikad nije povratila. I ona je jedinstvena zato što je ona, skočila, javno, dok druge devojke, one su ćutale i prikrivale. Mislile su da je to njihova bruka i da treba da ćute ipak. Ali ono kako je ona postupila, to je najčistije, mislim. I ja joj se lično divim, a to mišljenje i svih građana Kruševca, naročito devojaka, jer postupiti tako, skočiti s 11. sprata i znati šta čeka čoveka u tom trenutku, to je stvarno veliko, to je poštenje koje je moglo samo da iznikne iz jedne takve sredine iz kakve je ona izašla. Dobre, nije ni u ratu tako bila. Ja sam bila devojka ratno doba, pa niko mi riječ nije rekao. Svojim otporom Milica je potresla savesti i pokrenula mnoge. Svojom smrću odbranila je i druge, jer je društvo potom mnogo više pažnje posvetilo sprečavanju sličnih krivičnih dela. Neki su ispravno primetili da je Milica žrtvovala svoj mladi život za opštu stvar. Da je istrpela nasilje, ne bi bila manje besprekorna, jer bi njeno trpljenje bilo iz najplemenitijih pobuda. Ali ona se odlučila da zlikovce osujeti i umakla im je, opet iz najplemenitijih pobuda. Po rečima apostola, čistima je sve čisto, njihov um i savest, a samim tim i svaka odluka i postupak. Milica je bezazlenost suprotstavila nasilju i surovosti. Mladalačku slobodu suprotstavila je prinudi. Čistotu je svesno suprotstavila samouverenoj bestidnosti. Tiho dete se tiho i branilo. Uvek zadovoljno najmanjim, molilo je samo da ga puste. Ipak i pored sve njene nezaštićenosti, postalo je jasno da će se Milica braniti po svaku cenu, čak i po cenu života. Miličin prećutni zavet samopoštovanja razotkrio čitav njen život kao jedan detinji put u carstvo Božije. Devojčica Milica za nas postaje simbol, zaštitnica današnjeg naraštaja koji gubi dostojanstvo. Sveti život ove devojke je krunisan mučeništvom. Vladajući se kao dete svetlosti, potvrdila je da će oni koji su kao deca ući u carstvo nebesko. Njenu detinju čistotu danas prepoznajemo kao svetlost svetu koja se više ne može sakriti, nego dolazi na videlo da svetli svima.